Da, dodaj ne driblaj. Evo, neću da driblam, ja samo da... Dodaj. Dobar dan i dobrodošli u suncem okupanu Azanju, u kojoj je nadomak Smederevske Palanke u Jaseničkoj opštinskoj beton ligi. Igraju danas ko? Danas igraju Šumadija iz Azanje protiv budućnosti 1948 iz Ratara, utakmica koja faktički odlučuje o plasmanu u viši rang. Ko dobije, beži iz ove lige u viši rang. Pa da vidimo, nek se rasplete. Care moj, Seljak Pera iz Ratara, ovo je veliki jedan derbi i očekujem da će da bude velika borba. Najverovatnije da će Ratari da bude prvo i idemo više rang. Vuvuzela Kru iz Ratara. Napred budućnost! Napred budućnost! Idemo šampioni! Ajmo, idemo! Opa, bato! Mislimo da je u pitanju utakmica visokog rizika. Biće dosta i gostujućih i domaćih, naravno, navijača, tako da nadamo se fair play-u. Klub je bio ugašen, ja mislim, dve sezone, tako da smo se letos onako skupili s konca i konopca stvarno da vratimo klub, jer stvarno Azanje je veliko selo i stvarno lepo je da postoji fudbalski klub, kakav tako. Publika i dalje pristiže, gužva na ulazu. Tu su i momci u plavom. Jer je sramota da ovoliko selo dve godine nema ni jednu utakmicu. Nikada nismo imali ispod 150 navijača. Danas očekujemo da bude bar 500. Je li bilo nekad više ljudi na utakmici? Je li ovo rekord? Rekord. I počela utakmica na stadionu u Azanji. Pred punim tribinama, možemo kažemo, nema tribina. Ljudi su oko terena čitavog. Biće ljuto. 3-1 za Šumadiju. Prema gostujućim navijačima. Ovo je poslednja liga, takozvani beton. Došli smo do poslednjeg dana. I očekujem samo pobedu. Pobeda nam jedino znači, tako da nemamo kalkulacije danas. To je to. Pukovnik ili pokojnik? Evo ga, šut. Dobro. Na gol više i na tri boda, to je to. To je to, cijel tim kao Nemačka veliki. Kakva stikla, potez. Dajte da vratimo ovaj potez još jednom da odgledamo. Kakav brazilski potez na balet. Sede glave, da nam kažete šta očekujete od današnje utakmice. Pa pobedu kako. Je li ovo loža ovde kod vas? Ovo je ovde za starije, stare futbolere. Gde ste igrali svi? 50 godina. Ne, nema starije. 84. Kako igra ove godine Šumadija? Pa loše, mladi se dečaci. Bolji su od prošle godine duplo, nemoj. Bolji su, pa deca naša. Mladi dečaci. Dobro, i kad se vratilo to bilo prekinuto. Evo ga, gosti napadaju, ali, opa, ode u štavu. U štavu, a? I jebi ga. Reko krila. A oni steklo se jedinu kroz jedinu, nikad ne može da promaša. Evo šanse. Kako se bacio golman. 100 na sat je letao. A i golman. Naš golman, mi smo tu jaki i to ne može nam niko ništa. Sa krila kad on ubati... I ovaj... Dobro, šta je bilo? Kaži šta je sad ovo danas? Sad će bude 2-1 za nas. 2-1 za nas. Misliš za Ratar? Ne. Za Šumadijusa. Nema. Hoće se kladimo. U jagi i frasi. Sad je da vas lomimo. Gosti izvode aut, 19. minut prvog poluvremena, 0-0 rezultat. Ništa fudbala nismo videli do sada. A rezultat koji najviše odgovara timu koji je trenutno prvi na tabeli. I čiji navijači samo čekaju nerešen rezultat.
Pa nam bi odgovarao. Vi ste navijači da. Te treće ekipe. Mi smo... Mi smo iz Bojačinca. Najbolje da bude nerešeno. I kako ćete vi da navijate? Ako jedni povedu, navijate za drugi. Da, pa tako. A ako pobjedi Azanja, oni idu, ako budućnost pobjedi, oni idu. Da. A dobro, bit će dobro utakmica. Grub start. Njega su sad srušili. Svi se plaše Pileta, oštro su krenuli na Piletu. Vidjet ćemo da li će Pile da uzvrati. Mali Pile, tamo trojka, golove daje. Mnogo puta je dao, izvukao je dosta puta. Faul je bio za domaći igrača, ali će centrirati. I Pile izvodi Slobodnjak. Nema nikog tamo. Idemo, Pile. Ide u gol ova. Mora Pile da šutira odavde. Evo ga. Opa. Znaš koji izvodi korner? Ko? Pile. Ko drugi? Evo ga. I ugleo, ljudi moji. A ugledaj sad. Evo ga. Evo šanse za goste. I stativa. Jao, ljudi moji, to. Bog je na našoj strani. Da, Bog je na našoj strani. Ljudi moji, Boga ima. Da, ja verujem. Majku mu jebem, ja. Evo opet. Evo opet, da li je ovo i autogol, kakav gol, autogol domaćeg igrača sa brojem 5, golman domaćih Kanarinac Brada je bio nemoćan, ali šta da radimo, život ide dalje, ajde, nema veze, hrabre ga domaći. Autogol, ali ko zna zašto je to dobro, zato sve ide svojim tokom. Evo kontre za goste. Zađi. Napolje! Ajde Pile sad jebe! Evo Pile konačno sa loptom. Šta? Šta je ovo bilo? Ja nisam video, ali jeste snimljeno. Molim kolegu iz Vara da prevrti snimak. Dajte da vidimo da li je bilo neke provokacije gostujućeg fudbalera koja je izazvala ovakvu reakciju domaćeg. Bilo je udaranja, ali bilo je malo i Hollywooda. Ali ovo što je domaći igrač uradio jeste za crveni karton. Ili najmanju ruku žuti. Da vidimo kako će sudija da presudi. Žuti karton, žuti, tako je. Kamu da je žuti, bem ti poreklo ja! Isteklo je 45 minuta regularnih. Evo kontre gostiju, finta, da li ide šut? Bravo, evo sad će kraj, evo sad. Sigurno, odbrane golmana doće. Kraj prvog polovremena. Evo ga Pile. Sad će da viš drugo polovreme naše. Sam početak drugog polovremena. Idemo Pile, ajmo, opa, cupa, opa. Sviđa mi se što su domaći krenuli na sve ili ništa u drugom polovremenu. Pa šta će, moraju. Napadaju. Dajte. Moraju da preokrenu ovo. Dajte da gledamo gol. Jedan bod ne igra nikome. Sem trećoj strani. Bačancima. No? Ko je od vaše tvorice najincidentniji ovako ko navijač? Ja idem na svaku takmičenje, navijam i glasam 30 godina na fudbal. Nije bilo i danas. I on, ali nismo se potukli. Nismo se bili. A ko je ona na rečima? Glasno navija on. I ja. On. Ja najviše galam. Ovo je fora. Ajde, zavali. Tako je, bre. Golman, nonšalantno, vidite, lopta ide iza leđa. Pa zadržavaju loptu, sudija! Ako možemo da zamolimo kolege iz VAR sobe da vrate ovaj košarkaški potez golmana. Predivno. Vuvuzele gostujućih navijača su aktivirane tamo na klupi gostujućih fudbalera. Oni kao da već slave. Ali lopta je više u posedu domaće ekipe Šumadije i Zazanje. Topa, ajde! Jao, brate! Ja sam ga video u mreži. Evo ti Pile, bre, ej! Pile mora, ušao se stajac. Mora Pile da ne zavali. Lopta ide na Pileta, Pile prima. I evo da odigra. Uf, jao, kakvi potezi na stadionu. Ovo, naput se sudio. Ma neka. Piletu, na ivici 16-terca. Jao! Lele! Eno tamo Kavge, među igračima. Udario ga je kopačkom. Kako se kaže, opasna igra. Opasna igra. Grupica, Alkosa! Dobro, svi zubi su izgledali tu. Sudija to proverava. Ako se ovako završi utakmica, budućnost iz Ratara odlazi u viši rang.
Svi boksuje golman domaći. Pile se baci. Pa kakav penal, brate, pa ovo nije penal. Pa Pile se bacio na protivničkog igrača i dosuđen je penal za domaće. Moramo da konsultujemo VAR sobu. Ovo nije bio penal, Pile se bacio, koliko je živi dugačak. Nema šta govora. Šta misliš ko šutira penal? I Pile šutira. Pile izvodi kazneni udarac. I brani golman gostiju, vidite tamo reakcije gostujućih navijača. Ja bih rekao pravda je zadovoljena, ovo nije bio penal. I nije bio ni gol, da. Centar šut. Evo šanse. Opa! Opa! Odlična intervencija. Izvio se Goša. Opa! Ja! Izgleda će Goša popiti žuti karton zbog odugovlačenja. Malo golova, ali mnogo tenzije. Duel Pileta i golmana domaćih rezervnog koji nosi broj 1. Neoj ga i policajac. Dva policajca smiruju navijače gostiju. Jako, jako napeto ovde, još koji minut do kraja, ako ostane ovaj rezultat, gosti odlaze u viši rang. Evo, šuta. Izvio se koliko je dug, golman gostiju. Još minut do regularnog kraja utakmice. Ako domaći daju gol, treća ekipa odlazi u viši ran, ne znamo šta se kome ovde više isplati. Evo ga, Pile, vratio u peterac, ali ništa. Budućnost 1-9-4-8 iz Dratara u višem rangu. Policajci su nemi i posmatraju gostujućih navijača koji odlaze u viši rang. I rekao sam da će naša budućnost da pobedi. Evo, i od, isto, bilo je bolja budućnost. Pozdrav za Bele Ordović Pridvoric. Veliko slavlje gostu. Evo ga jedan igrač iz Ratara. Kako se osjećaš? Fantastično. Idete u viši rang. Da. Golman gostiju sa klupe koji se sukobio s Piletom. Sada da vidimo kakvu on to ima tetovažu. I nakon 90 i kusur minuta igre. Budućnost odnosi sva tri boda u Ratare i ide u viši rang. Veliki pozdrav iz Azanje pokraj Smederevske Palanke. Pozdrav za dodajne driblaje!